Pozdrav, gde ste playeri? Danas smo u novom klipu na Extra Player kanalu. Ljudi, u ovom klipu ćemo da igramo Minecraft preživljavanje, nastavljamo tamo gde smo stali. Znači ljudi, našli smo dijamante u prošloj epizodi i da, evo sad palim snimanje na kompu, ostavite like i subscribe i šerujte ovaj klip sa prijateljima. Imam Instagram i pa nemojte ostavljati dislike, to nije baš potrebno. Znači, evo ga, start recording. I evo ga sad, ljudi, znači, tačno smo ovdje bili stali u prošloj epizodi i hajmo da izađemo. A da, noći, joj bože. Hajde da ovako, znači, imamo 4 diamonda, uzet ćemo ih. Ovako ćemo, idemo stik, kad bi ja makrimo stikove. Znači, evo ga, 25 stikova, zašto sam craftovao? Neće mi ni trebati. Ali dobro, imamo diamond pickaxe i imamo 4 pickaxe imamo. Joj može. Ali za sad ćemo koristiti ovaj iron. Diamond ćemo koristiti kasnije. Mada ovaj iron nam je pri kraju. Tako da, da napravimo sekiru. Sekira stiže. Ok, ljudi, imamo i sekiru. Napravit ćemo i mač, polimo. Znači, idemo i mač, imamo evo sad. Znači, u ovoj epizodi sam planirao da pravimo kuću, tako da možemo i to da uradimo što se mene tiče. Ko je meni dao samo tu ideju, sine, bukvalno ja mogu da radim šta hoću, mogu je moje preživljati. Znači, evo ovako, beli krevet, jel imamo boju, nemamo boju, moramo imati seljački krevet. Ali šta da radimo? Sad samo da prespavat ćemo ovdje. Već zalazi sunce, da. Ovdje sam vidio iron, da. Znači, ne. Da lava, znači idemo cobblestone ovdje, izvinite zbog poruke, kao i u prošlom klipu i uzem malo da se spavam. Ajde, popni se, sine, da obziram. Tako. Evo ga. Ovo se sliva, ovo si. Ovako, tako. Još kad bi prekinuo malo lavu da se ne šira. Ja sam sad sve zeznao, ljudi. Kol. Idemo da uzmemo kol. I u sljedećoj epizodi, ili možda čak i u ovoj, ćemo da idemo u Nether, ljudi. Dotakla me lava. Ljudi, ladno sam umro. Sad ako su mi se spalile sve stvari. Ja ne mogu sad ni da odem do dole jer... Kako sad? Ljudi, ovo je haos. Ja mislim da smo tamo išli. Izgubio sam diamond pickaxe, jedan spare diamond.
Ja ne znam kako sam uspio da dotaknem glavu. Sine, kako sam to uspio? Nije mi jasno. Uf, ljudi, sad ako se disponaju stvari, znači ovo će biti užasno. Uf. Dobro, imao sam item. Diamond pickaxe. 5 minuta, 6 minuta video traje, ja sam umro već. Oj bože, sad. Nadam se da je na ovom ostrovu taj ravin, ako nije. Ok, ajde, nastavljamo. Aj, bilo pa prošlo. Evo ga ravin. Evo nek moje stvari. Kad bi makar imao malo blokova si. Spalila se neke stvari. Eno ga Diamond Pick, živ je. Nije se izgleda ništa spalilo. Ljudi, sve mi je tu izgleda. Iron Pick je otišao. Šta je? Nema uglja. Ok, ajde. Moglo je biti i gore, znači. Uzet ću furnace i ispeću sebi malo hrane. Evo samo. S čim da ispečem? Ispečem. Ljudi, izgleda mi ipak nećemo praviti kuću. Aj, daj mi to da jedem. Tako. Dobro je. Spasio sam Diamond Pick. Dobro je. Dobro, ipak neću nazvati video sve sam izgubio. Treba će nam baklje. Pa zato kopam ugalj. Mislim, verovatno ste to svi do sad pretpostavili, ali... Dobro. Znači uzimamo ovo. Uzimamo peć, tako. Sad ljudi, idemo odavde da se više nikad u mom životu ne vratim. Koliko vune imam? Imam za još jedan krevet. Da. Sad, s kojim blokovima ja da se popnem imam? Imam bogat cobblestone. Ok. Znači, u ovoj epizodi ćemo da idemo da cepamo drva. Ali... Ladno mi Pig dila isto damage ko mač. Zdravo ovčice. To je to. Evo ga. Gdje je još jedna? Pobegla čim je vidjela šta sam uradio svoj njenoj prijateljici. Love. Ovdje je veliko. Velika šuma ljudi. Znači. Evo je ovčurine. Žem shiftom, brate. Nemam nikakav armor, tako da.
bih pao, to odmah mrtav. Čekaj, jel mogu sad ja? Mogu, jupi. Gdje si chicken? Ovo je bilo za mog druga. Ovo što sam ubio sad kokošku. To je bilo za mog druga. Neću da ga imenujem jer on zna sam koji je. Treba će nam baš mnogo drva. Ali ljudi, možda bi mogli ovdje čak i da završimo jer ono... Dosta već dugo traje epizoda. Ja ću pokušati da je skratim. Da bude što kraće, ali... Ne znam koliko ću uspjeti. Ok, znači... Treba će nam malo i birča. Ništa posebno neće biti kućica. Znači malo, ono, 5x5 će biti kuća, čisto da možda se živi u njoj. 18 ovoga, koliko imam? 15, dobro. Idem po stek ovog. Jedno pola steka. Brča, ako ne nađem pola steka brča. Ljudi, ja ću sad verovatno katovati deo gdje sam uzeo. Gdje uzimam drveće. Zapravo neću. Vi ćete pomisliti da ja sam uzeo kreativu pa će biti onda svašta kao ti ne preživljavaš, ti si cheater, ti si loš čovjek, ti si bezobrazan. Da vidim kakav je ovaj rose bush. Je li to pretvara u crvenu? Da, to pretvara u crvenu. Sad, jel mogu da obojim krevet u crvenu? Ne. Hoću crveni krevet, nije fair. Ali mogu žuti da ga pretvorim. Sad ću da vidim. Žuta boja, žuta boja, žuta boja, ne mogu. Izgleda mogu samo ako je beli. Ovdje ću vjerojatno napraviti kuću, ali ajme da prespavamo u našem plavom krevetu. Šta je sad nego noć? Pa dobro, nije noć. 38 ovog. Mogu bih ja još da cepam, pa dosta. Treba će nam baš puno, ali mnogo se ovih velikih drva stvara. Stojimo u cave. Ljudi, ostavite like na ovoj epizodi ako želite da idemo u taj cave u sljedećoj epizodi. Da li sam pao s kreveta? Evo ga. Ajde ispečemo kelp, svejedno ono. Kelp. Evo ga birch. Ovo je najdosadnija stvar kod početka Minecraft preživljavanja. Znači, treba vam uvijek jako puno drva da bi napravili kuću. Još ako je neka velika kuća.
Mada dobro, ovdje ima baš puno drva, no nikad nam neće nestati drva. Gledajte koliko tamo cijela šuma, nego idem da ubijem ove kokoške krave, a šta? Aj. Ovdje ima svega, samo nema krava, samo ja kažem kokoške krave. Koji sam doktor. Bam. Nego samo da vidim koliko ti. Djeca, tako da mi onda bolje da stavim. Desi kokoška. Oj, sine, crkni, tako, eto. Da vidimo će ovce iskritikala jednog umreti. Znači imam 16 mesa od ovce. Treba malo da vidim. 61, ajmo još malo. Pa ćemo vidjeti. Šta ćemo da radimo? Ovu saplinici, to je sjajno. Inače, ljudi, ja sam u jednom svom svetu gdje isprobavam stvari, da se sprdam i to. Vidio onog Vendirang tradera koji se pojavljuje sa lamama i sa salamama. I on je tražio 5 emeralda za jedan oakwood sapling. Ja sam ga odmah ubio, znači uzeo sam diamond sword i razbija sam ga. Znači ljudi, u sljedećoj epizodi ćemo da sagradimo kuću, a ovu epizodu ćemo ovdje da završimo. Tako da to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela i ako želite još, ostavite like, subscribeite se na kanal da ja znam da vam se ovo sviđa. I šta da kažem, to je to. Ćao!